Ima svaku časa da se uključimo na stadion Bežanije gde se odigrava revanš meč finala Kupa Srbije gde igraju Bežanija i Partizan. U prvom meču je bilo 0-0. Veoma tvrd i kvalitetan meč. Da li će uspeti Partizan da pobedi Bežaniju ili će Bežanija po prvi put da osvoji finale, to je skup Kup kao Srbije. trofej. Bežani ima puno dobrih pojedinaca u svom klubu, ali takođe i Partizan jednu jaku i kvalitetnu evropsku ekipu. Očekujemo dobar meč. Alessandro Pato, Pato Nije bilo golova, ali to trči. može da se promeni već sad i dobro se odbranio Partizan. Pokušaće da povuku polu kontru koja za sada deluje dobro. Šalje se lopta napred, ali odlično reaguje. Fellaini. Fellaini definitivno i u prošloj utakmici se istakao kao stub odbrane. Sjajan, sjajan. Pa nije džabe igrao kao zadnji vezni u Manchester Unitedu. Definitivno ključni igrač za prenos igre na protivnički teren. I sad su pokušali igrači Evo ga Partizana Stefan da se Savić. probiju. Stefan Savić greši, ali... Opasno i dalje za ekipu Bežanije koja još uvek ne iznosi loptu. Ali Partizani... Dida se Bio je to... snalazi. Bio je to, šut je imao čudnu putanju, ali Dida zaustavlja to bez problema. S druge strane, ofsajd za ekipu, prosuđen ekipu Bežanije. Hulk je bio u ofsajdu. Mada bi ovo trebalo da bude linija, ali dobro, ne veze. Šta je tu je? Meč se nastavlja. Partizan izvodi prekid. Lopta stiže do Živkovića. Živković pokušava, Da se ali probije, ne ali nije može se sam probio. igrač jedan sve da uradi. Trka između Hulka i... Evo ga. Ne znamo kako je Partizan sad uspeo da se spasi. Mnogo je tu igrača bilo, ali uporna Bežanija i proći će Seydorf. Seydorf. Ali u Seydorf. poslednju minutu intervencija i to je aut za ekipu Bežanije. Šta se ovo sve izdešavalo, to samo nebo zna. Odlično pronalazi Drogbu ovim dodavanjem. Drogba je sam, ovo je opasno. Ovo je opasno i 1-0 za Bežaniju. Ko se ovde snašao? Pato, Alessandro Pato, 1-0 za Bežaniju. Razočarani igrači Partizana, ovaj ishodom događaja, ali ima vremena, ne treba da posustanu. Ovde je odlično pronađen Drogba za ovog ubacivanja iz... Drogba se lako oslobodio igrača, došao je na sam polukrug 16-terca, šutirao, lopta se odbila i tu se u gužbi snašao Pato, mada je Bežanija imala sreće jer se lopta od stative ubacila u gol. I eto, otvorila se meč sa prvim golom. Mislili smo da će možda biti kao i u prethodnom meču, ali ovaj meč počinje sa vodstvom Bežanije. Da Vidjet li ćemo šta će će... da se desi još u... I evo ga Hulk. Hulk pokušava, ali nije uspeo da baci loptu do saigrača. Partizan sada mora da se sačuva, jer Bežanija definitivno će tražiti još jedan gol da osigura ovo vođstvo, dok s druge strane Partizan treba da juri pogodak da bi se uopšte i vratio u borbu za kup. Ali vidjet ćemo, kvalitetan Partizan. Pato pokušava, ali Fellaini greši, Fellaini se ispravlja. Drogba. Drogba, Seydorf, odlično su to zamislili i na kraju uz malo sreće prolaze i Živković ovog puta odlično reagovao. I Šanse odlična se kombinacija ređaju Pato Seydorf. i Ronaldinho izvodi korner. Da li će neko uspeti? I I ponovo Živković. kako?
bilo je to opasno. Vidite kako je nadvisio sve, ali Živković se snašao. Ali opasnost još uvijek nije prošla. Ronaldinho opet centrira, da vidimo, ali sad na prvoj stativi, nema nikoga. Iz prve, ali pogađa svog saigrača. I ponovo loptu u aut izbacuju igrači Partizana, izvinjam se. I iz Bežanije ima pressing. Fellini je preuzeo loptu. Seydorf. Seydorf. I, ali Hulk nije uspeo da se oslobodi svog čuvara i tako je završeno prvo poluvreme sa vodstvom 1-0. Bežanija je sve bliža prvom trofeju, prvom osvajanju kupa u istoriji ovog kluba i vidjet ćemo da li će to i uspeti. Drugo poluvreme ipak Partizan sigurno će da igra na sve ili ništa, je sada sve zavisi ko postigne još jedan gol. I sad, ovo je možda i... Sad za centar šut. Loše, nikog nije... Loptu iznosi Ronaldinho. Ronaldinho baca i Hulk se oslobađa svog čuvara. Hulk trči prema golu. Hulk ima u praznom prostoru tamo igrača svog, ali... Živković fantastično reaguje. Ali nije opasnost gotova. Drogba, kako je ovo bilo nezgodno, bilo jako opasno, ali Živković ispratio ovaj napad. Uspešno. Fellaini osvaja loptu, baca je do Drogbe, Drogba gubi loptu. Tu je Ronaldinho, Ronaldinho isto gubi loptu. Fellaini oduzima loptu, ali ovo se sada sve smenjuje. Ovo je borbeni period. I Fellaini. Ali krade loptu Stevanović. I šansa i katastrofalno završnica. Pokušaj sam sebe da izdribla, ali dobro. Bilo je to opasno. Ali ostaje 1-0 za Bežaniju. Ovakve šanse ne treba da se propuštaju. I sveša su toga igrača. I evo. Drogba svoju praćku rasteže. Evo šanse za Partizan. Ostali smo bez signala nekoliko sekundi zbog tehničkih problema. Loptu uzima Seydorf. Seydorf vodi loptu. Seydorf pokušat će da uposli Drogbu. Drogba trči, da će istrčati dobro. Neće. Lopta je kod igrača Partizana. Drogba sustiže od... Ali Saša Ilić krade loptu, pokušat će da nađe nekog od saigrača, nije uspeo, nažalost. Mnogo grešaka sada, ali to... Lopta se odbija, šansa, Dida, centar šut, ima li neko ovo da pokupi? Nema. Drogba sada trči, Drogba pokušava da uposti Hulka. Ali uklizao je Drogbin, pokušaj, evo ga Saša Ilić. Saša Ilić, Dida, šansa, jeo, moj Bože, kako je moguće. Kako promašaj, vidite šta je čovjek promašio. Katastrofa, 100% šanse. Prazan go je promašio, pa to je nevjerovatno. Ovo je promašaj možda i sezone. Ovo može da košta Partizan kupa i vjerovatno i hoće, ali vidjet ćemo, ima još vremena. Saša Ilić jako raspoložen za igru, ali posle onog njegovog šuta... Lopta dolazi do Drogbe, Drogba trči, ali Drogbin posao nije po boku, tu bi trebao da je Hulk. Drogba je sad u ofsajdu. Prekid je izveden, lopta... Dolazi do Ronaldinho, Ronaldinho upošljava Drogbu, Drogba nije lepo prihvatio loptu. I Bežanija ponovo sad ima napad. I Drogba je prevario
svog pratioca Drogba, sad Ali sustigo ga je igra. Prilika i šta je sad? Da li ovo offside jeste? Proklet bio sudija. Ovo je bila još jedna opasna prilika. Čulo se sa klupe Bežanije, proklet bio sudija. Ali Bežanije osvaja 3 boda. I osvaja kup, kolega. Ovde nema prvi boda. Kup u svojoj istoriji, ekipa Bežanije. Veoma tvrdo finale i na kraju se snašla samo jedan velemajstor kao što je Pato se snašao u situaciji u jednoj velikoj gužbi i dao je go i to je 1-0 za Bežaniju i trofej ide na Bežanijsku kosu!